Ćao, ja sam Milica Ožegović i završavam master iz marketinga na EU Business School u Barceloni. Kako si se odlučila baš za EU Business School i za njihov kampus u Barceloni? Za EU Business School sam se odlučila uz pomoć Ino edukacije. Zapravo moja pretraga online je bila uzaludna i preširoka i bez ikakve strukture, tako da mi je Ino edukacija pomogla da donesem pravu odluku u smislu odabira i univerziteta i kampusa u kom se univerzitet nalazi. Koliko ti je značila pomoć Ino edukacije tokom celog procesa apliciranja? Pa mnogo. Zapravo sve mi je značilo, zato što, kao što rekao, potpuno sam bila izgubljena i tražila sam previše toga, nisam dovoljno znala o prikupljanju ni dokumentacije, ni do toga šta mi sve treba. Zapravo su informacije online prilično pobrkane i rasute, a nedovoljno tačne i updateovane. Tako da Ino mi je strahovito pomogao da prikupim sve što mi treba i konsultacijama smo i došli do toga šta ja u stvari želim. Kako izgledaju studije na EU Business School i šta bi izdvojila kao najznačajnije za tvoje iskustvo? Studiranje na EU Business School je kao studiranje u našoj matičnoj zemlji u smislu kolokvijuma i ispita. Predavanja su interaktivna u manjim grupama, ohrabruje se i očekuje da si konstantno uključen, da se javljaš, da si aktivan, vežba se liderstvo i teamwork. Predavanja su u toku večeri, to važi za master studije, tako da je ceo dan maltene slobodan za ili neki part-time posao, bilo koji internship, sport, koji god vid razonode ili obaveza koji imate. I na kraju je ono što je meni bitnije to da profesori zaista dodaju svoj lični real life experience u ta predavanja, tako da nisu suvoparna, čista teorijska, već se dosta priča o tome kakve su oni situacije imali kada su bili naših godina studenti i kad su radili. Tako da, neprocenjivo. Kako izgleda studentski život u Barceloni? Studentski život u Barceloni je najbolji život koji može jedan student da ima, zato što je Barcelona prepuna sadržaja, zato što je živa, zato što je zabavna, zato što je orijentisana i maltene se gradi na mladom životu i sadržaju. Tako da svaki dan je subota recimo, tako da svakim danom postoji neki event, neki muzički događaj, neki istorijski, naučni, kakav god događaj, tako da svaki dan je ispunjen i svaki dan je zabavan. Tako da mislim da svaki student može dobro da balansira i studije i zabavu, obzirom da su nama Španci temperamentalno nekako slični i odnos rada i odmora se tamo jako ceni. Tako da mislim da je ljudima sa naših prostora jako lako da se adaptiraju u tu špansku kulturu. Šta bi poručila studentima koji žele da nastave svoje školovanje u inostranstvu? Svima toplo preporučujem da svoje studiranje obavezno nastave ili započnu u inostranstvu. Mislim da je studiranje osnovnih studija preko izuzetno dragoceno, jer to su nekako formativne godine. Tako da mislim da je mnogo lakše našoj deci sa 18-19 godina kada odu u inostranstvo da studiraju, da i usavrše jezike i da usavrše neke veštine i da prosto postanu disciplinovani i drugačije formirani od svojih vršnjaka koji bi ostajali u matičnoj državi. I samim tim posle, ako se odluče na odabir mastera na nekom drugom univerzitetu, na nekoj drugoj teritoriji, samim tim im je to mnogo olakšano, obzirom da su naši fakulteti ipak ne spremaju nas na pravi život. I mislim da studiranje preko nosi sa sobom mnogo benefita, od poznanstava do čisto promene neke perspektive i jedna širina, a najbitnije je to što u inostranstvu zaista stičemo
kad smo bačeni u vatru, stičemo mnoge veštine koje nismo ni znali da imamo, dok nam one nisu mandatorne i jako potrebne. Tako da bilo da ostajemo tamo ili da se vraćamo ovde, to su neke veštine koje su samo vaše i koje vam niko ne može oduzeti i time stičete neku vrstu prednosti u odnosu na vaše vršnjake. Super, hvala ti što si podelila svoje iskustvo sa nama i želimo ti mnogo sreće. Hvala.